Dobrodošli na domaći recepti.net. U današnjem videu pripremamo najmekšu lisnatu pogaču. Sastojci koji su nam potrebni: 300 ml mleka, 200 ml vode, 1 kašika šećera, 1 kašika soli, 50 ml ulja, 10 g suvog kvasca, 1 cijelo jaje, 250 g margarina ili maslaca i oko 1 kg mekog brašna. Spisak svih ovih sastojaka možete pronaći ispod videa. U toplo mleko stavit ćemo kvasac, šećer i 1 kašiku brašna. Sve ćemo promešati i ovu masu ostavljamo da odstoji jedno 10 minuta da kvasac počne da radi. A margarin ili maslac odmah ćemo staviti u zamrzivač. Pošto nam je kvasac odradio, vidite kako se podigao i ima puno balončića, dodajemo malo brašna. Pa ćemo sve izmešati. Zatim ćemo dodati toplu vodu, skoro svo ulje, ostavite malo da se posle testo premaže, so i još brašna. Opet ćemo sve promešati. Ovo možete raditi sve rukom, a možete i ovako varjačom. Dodajemo još brašna i opet mešamo. Ovako treba testo da vam izgleda na kraju. Umešano testo prelivamo sa uljem koje nam je preostalo. Okrenemo ga. Još malo ovako ove ivice i savijamo unutra. I testo okrenemo. Prekrijemo ga krpom i ostavljamo da odstoji oko sat vremena. Testo nam je naraslo. Izvadit ćemo ga iz posude. A zatim i blago premesiti. Zatim testo delimo na otprilike 5 jednakih delova. Svako ovo testo zatim ćemo u ruci oblikovati u lopticu. Testo nemojte previše mesiti da vam ne bi postalo žilavo. Postaće tvrdo i ako vam se to desi, onda ostavite testo još jedno 10 minuta da odstoji pa će lepo da otpusti. Pošto smo završili sa pravljanjem loptica, posućemo
100, pa ćemo staviti prvu. Ovo je količina brašna koja je preostala, otprilike nekih 100 grama. Margarin ili maslac smo izvadili iz zamrzivača i podelili smo na 6 kockica. Jednu kockicu ćemo odvojiti, ona će nam trebati kasnije, a ovih 5 ćemo iskoristiti sada. Prvu lopticu posipamo sa brašnom i malo rukom istanjimo, a zatim i oklagijom. Uzet ćemo prvu kockicu margarina ili maslaca, pa ćemo je narendati. Margarin ili maslac možete staviti i ranije u zamrzivač, da bi se malo jače stegnuo, a i ne morate. Svuda će se to ravnomerno rasporediti. Zatim, testo pomeramo sa strane. Uzimamo drugu lopticu, pa ponavljamo postupak. Tako ćemo uraditi sa svih 5 loptica. Prebacujemo drugo testo. Malo rukom pritisnemo, pa narendamo i drugu kockicu. Opet sklonimo, pa uzmemo treću lopticu. Pošto razvučemo i zadnju, još 2 kockice su nam preostale. Jednu smo sad iskoristili, a jednu ćemo iskoristiti kada budemo naslagali ovako sve, pa razvukli. To je ta 5. kockica za 5. testo. Opet sve rukom stisnemo. Pospemo brašno. Pospite ovako sa dosta brašna, zato što će se testo razvlačiti, pa će upiti svo to brašno. I neće se zalepiti za sto. Opet rukom. Više puta okrećite da bi vam se sve lepo rasporedilo. Prvo stisnemo oklagijom na sredinu, pa sa strane, a zatim kontra. Za početak ne guramo oklagijom, nego ovako širimo testo da nam margarin ili maslac koji su unutra ne bi curili napolje.
Nastavljamo testo da razvlačimo na uobičajen način. Razvući ćemo ga otprilike na debljinu 5 mm, ali ćemo ga razvući sada više vodoravno nego uspravno. I testo je razvučeno. Uzimamo i onu 5. kockicu i nju ćemo narentati od gore. Zatim ovo testo ćemo uviti u rolat. Uvijanjem u rolat dobit ćemo još više listića. Malo ovako rukom istanjimo ovu ivicu da bi se bolje zalepilo. Zatim uzimamo jedan nož, pa ćemo ove ivice odseći. Nožem nastavljamo da sečemo rolatiće otprilike na 1 cm debljine. Svaki kolutić kada budete isekli, oblikujte. Kolutići će biti lepši ukoliko vam margarin ili maslac budu baš zaleđeni. Onda će testo biti hladnije i bit će tvrđe. Doduše malo ćete teže onda da ga razvlačite, ali ovi kolutići će biti pravilniji. Možete i da sečete, pa onda sve da oblikujete. Ukoliko vam se ovako neki kraj odlepi, samo ga ovako stavite ispod. Šerpu prečnika 26 cm premazat ćemo sa pola kockice preostalog margarina. Onu drugu polovinu ostavljamo da premažemo pogaču. Sada ćemo uzimati kolutove, birajte veće, one manje koje su bili s kraja, njih ćemo ostaviti za sredinu. Otprilike slažete ovaj kolut na polovinu ovog ispod. Ostalo nam je ovdje još nekoliko kolutića koje ćemo iskoristiti, a iskoristit ćemo i ove okrajke koje smo isekli. Njih ćemo ovako. Pa ćemo staviti i drugi. Margarin i maslac koji su nam preostali, znači polovina od one jedne kockice smo otopili i prohladili i tu smo dodali jaje. Zajedno ćemo ih umutiti i zatim ćemo premazati celu pogaču. Pogaču smo premazali, malo još ovog preliva je ostalo. To ne mora da se iskoristi. Zatim ćemo posuti sa lanom i susamom okolo. Ja ću za kraj
Sve posuti sa malo krupne morske soli. Pogaču ostavljamo da naraste, a rernu ćemo da uključimo da nam se zagreje na 200 stepeni i taman će pogača da nam naraste dok nam se zagreje i rerna. Pogaču, da se ne bi sušila, prekrićemo krbom. Testo nam je odstajalo, rerna nam se zagrejala i nosimo da se peče. Pogača nam se ispekla, pekli smo je 45 minuta, ostalo je još da je izvadimo. Malo ćemo nožem okolo, za svaki slučaj, ako se negde zalepila. I naša pogača je gotova. Za kraj možete malo da je premažete sa margarinom ili uljem da bi omekanila ova korica, ali i ne mora. Najlepše je kada ona okolo ostane hrskava, a unutra mekana. Naša pogača je poslužena. Prijatno!